Dobro večer. Kako ste? Napeto, ali da? Dobro večer svim gledalcima. Vama, dragi zadrugari, da li ste dobro? Vidim da ste mirni, fino, to mi se baš sviđa. Večeras nominacije birate između Nece i Jelene Golubović. Opet ću vas zamoliti kratko, koncizno, jasno. Kad mislim kratko, ne mislim bez onih uvoda i peripetija, jer ljudi prebace na drugi kanal. Šta zamerate, šta želite da im kažete, ovo je prilika i oni vama da odgovore u svakom trenutku. Nemojte da čekate kraj, a nemojte ni da dodajete na značaj nekim budalaštinama. Kao, evo, hvala ti što me pohvalio. Ajde da krenemo od Brendona. Brendone, dobroveče. Zdravo, dobroveče. Ajde čujemo tvoju nominaciju. Jelenu znam odavno, gotivim je. Smatram je generalno dobrom osobom za reality i nikad nismo imali konflikt, a bili smo na više mesta zajedno. Sa Necom sam imao konflikata prošle godine i zapravo ja sam htio da se igram sa njim, ali onda on preterao u svim tim stvarima, pa meni bilo blam što uopšte imam situacije tog tipa, ali ove godine se popravio i nekako uz Pecu, koji je mnogo gotivniji od njega, se smirio i on kada sam ja u pitanju. I tako da čak me i ne iritira u zadnje vreme. Krenuo je na početku sa tim nekim momentima koji su mi iritantni kod njega, ali se iskulirao skroz. Tako da ja ću svakako poštediti Jelenu, jer znam je od ranije i baš je gotivim kao reality igrača, iako smatram da nekako je utihnula malo, ali nema veze, ono, tu smo. Okej. The show must go on! Evo, Brendona, prva nominacija, sam čuvao Jelenu Golubović, poslao Necu u izolaciju. Sada ćemo da čuvao Maju Marinković. Maju, dobroveče. Hajde da čuvao tvoju nominaciju. Dobroveče, Milane, tebi, dobroveče gledalcima. Što se tiče ove nominacije, meni su ovo dvoje dragih ljudi. Što se tiče Jelene, prvo ću da krenemo od nje. Jelena i ja, u početku svakog realitija, uglavnom prvo imamo ozbiljnu svađu i onda kreće naše blisko druženje. Što to znači? Da Jelena vidi da ne može s tobom se izbori ili šta? Pa nisam ja to rekla, nego jednostavno, eto, mislim da je ovaj put u realitiju onako nekako sudila na kontu nekih priča iz spoljašnjeg sveta, dok nije čula moju stranu priče, onda kada sam ja objasnila kako i o čemu se radi, mislim da je promenila mišljenje, ali Jelena je meni neko ko će uvek biti onako zanimljiv za realiti, tu je besprekorna, tu zaista nema šta. Da li ona pričava... Ja mogu sad da te pitam nešto, Majo? Znaš da ja ne lažem. Možeš. Vi kompletno svi ovde pričate Jeleni za leđa, ne kažem sad ti ja ide, ti nemaš vremena da se baviš Jelenu. Da Jelene ne postoji nigde, da je Jelena zamrla, da je Jelena nebitna, nećemo da je diramo, Jelena je ovako. Ja će sad kažem, gledalci to čuju. A ja to nisam rekla. Ne, ne, ali hoću sad da kažem. I večera će svi da ustaje i kaže ona je super za realiti. I ona je dobra, ona je... A svi iza leđa govore da ona devojka ne postoji u realitiju. Ljudi koji imaju... Da nije Uroš i napad od... Niće li istina? Ljudi koji imaju sa njom sukove... Ne, Jelena ima vrlo toga što šta pametno da kaže, ali mislim da neće još uvijek da se troši na neke priče, po mom mišljenju. Da čeka da se tu ozbiljno zahuhta pa da uleti ono njeno. Ali, da, mislim da dosta ljudi ovde ne podnosi Jelenu iz razloga što... Trenutno, kada bi ušao svađu sa njom, Jelena do te granice spremno bih otara na kapiju. Kao što sam i ja na prvi. Eto! Kao što sam i ja u stanju da to uradim, kada sa nekim uđe onako u sukob. Tako da dosta ljudi ovde se povlači, neće da se zamera. Jelena je po mom mišlju top za reality, ali ja mislim da se čuva za nešto dosta jače. Pa ćemo sad vidjeti. I slažem se sa tom da će ovde dosta ljudi da ustane i da priča tu priču, da je ne misli tako. Tebala lajke, mislim. Da je ne misli tako. Tako da ovde treba ljudi da budu iskreni, ja kada imam sa nekim sukob, ja to rešim odmah, direktno. Zaista sad u ovoj situaciji nemam, promenila sam više sa Jelenom. Svako jutro pričam tu na krevetu, pa sad... Slušam ja vas. Sad vremena minimum, tako da, eto. Debela beba. Debela bebica moja. Sa Necom nikada nisam imala sukob, možda nešto oko Jaška u Zadruzi 4. Ali Neca je neko ko ima više M.
od većine ovih ljudi ove sezone. Kaže svakome u lice šta misli. U stanju je svakome da se suprotstavi. Ja to poštujem i mislim da svako treba u realitiju da bude svoj, da ima svoj stav. Eto, to je to. Ja neću, volim. I nemo šta. Ne mogu da, Milana i ja, kada su meni dvoje dragih ljudi za stolom, sačuvat ću ovaj put Jelenu iz razloga što je znam duže i iz razloga što je žena, jer ja uglavnom uvek šaljem muškarce, meni to Neca neće da zameri, ja se nadam. Zato što Neca zna da ja njega volim i da to nije apsolutno okej. Da to nije ništa lično, jer kada imam lične sukobe, kažem, ja to rešim face to face, tako da ovaj isključivo preovladava samo to što je žena i što je duže znam, ali oboje ih volim, tu nema stvarno nikakvih zamirki. Što se mene tiče, to je to. Hvala. Evo, čuli ste Maju. 1-1 je za sada.